Dobar dan. Dobar dan. E, ajde najprve na početku razgovora, prvo mi kažete kako se zovete i u kojoj ste, da tako kažem, funkciji. Uvijek kad prođem, vi ste tu. Jesam, naravno. Jesi spavate ovdje? Ne, samo sam za vreme radnog vremena ovdje. Moje ime je Milena Trifunović i ja sam zajedno sa kolegom Aleksandrom Ilićem ovdje šef gradilišta na rekonstrukciji mosta Gazele. Trenutno smo u fazi, da kažem, središnjoj fazi radova. Znači, ovo je faza izgradnje. Trenutno radimo na izgradnji, odnosno radimo na betoniranju pešačke staze i revizione staze. I radimo na popravci same betonske ploče na koju treba da ide hidroizolacija. A pošto je bitno da sama hidroizolacija bude postavljena na ravnu podlogu kako ne bi eventualno došlo do nekih oštećenja, ne daj Bože, ili da kažem nekog kasnijeg prodiranja vode, jako je bitno da se ta podloga, da ta podloga bude ravna i da ta hidroizolacija mogla da bude postavljena onako kako treba. Kad je ono bio predsjednik opštine sa Branislavom Kostićem, tad sam čuo onako razgovor, ste vi rekli da je most ok, ali ja ću vas pitati, jeste očekivali da je ovakav most ili je više, da tako kažem, trebalo posla od onoga što ste čuli kada ste prihvatali posao? O čemu se radi? Sam projekat rekonstrukcije mosta Gazele je u stvari u ovom trenutku više se osvrće na te neke elemente kolovozne konstrukcije i na njihovu ponovu, da kažem, ajde, njihovo sređivanje. Iz kog razloga? Ovdje je dosta bilo oštećeno sve upravo zbog toga što je voda prodirala sa gornje strane kolovoza i prodirala do same betonske konstrukcije. Tako da što se tiče neke stabilnosti samog mosta, statika i dinamika su pokazale da je most stabilan i da sa te strane nema razloga za... To mi je misao bio predostalog, da? Molim? Kažem, to mi je predostalog bila misao. Da li je most dobar da se na njemu radi? Da, sam projekat koji je uradio Institut za materijale iz Beograda kaže da je statika i dinamika mosta dobra. Što znači da ovo što se sada trenutno radi, radi se isključivo, znači najveći deo radova odnosi se na gornju stranu, na kolovoznu konstrukciju i jedan deo radova se odnosi samo na popravku, odnosno zapunjavanje nekih mikroprslina koje su se pojavile u mostu tokom vremena, ali s obzirom na to da je most posljednji put rađena rekonstrukcija 90. godine, a danas je 2014. godina. Jasne. Mislim, bez obzira na to koliko moderne materijale mi koristili, a tada ih nije bilo baš puno, teško je da bilo šta od toga može da kažem bez ikakvih nekih većih popravki preživi toliko dugi niz godina. Dobro, to sam želeo da vas pitam, ostavimo se, vratimo na radove. Dakle, rekli ste, vidim trotoar, čak imam utisak da je sada širi nego što je bio, ili je toliko? Ova pešačka staza je širine 2,20 metara, revizijona staza ostaje isto koliko je bila, širine 0,7 metara, znači nije se tu nešto mnogo menjalo u odnosu na prethodno stanje, s obzirom na to da je sama širina kolovoza 7 metara koliko treba da bude. Dobro, sad ovo su ti radovi, šta sledi dalje, odnosno ja jedva čekam da mi kažete kad ćete asfaltirati. Kad će most da bude pušten, odnosno kad će biti asfaltiranje. Nadam se da nas vremenski uslovi neće toliko omesti u našim radovima. Znači, ovo sad, kažem, eto, privodimo kraju betoniranje i ovu popravku betonske ploče kako bismo, nadam se, već sutra pristupili izradi hidroizolacije na kolovozu, pošto postoje deonice, sve se to radi onako iz nekih segmenata, imaju već pripremljene deonice, da kažem, možda čak i nekih pola kvadrature ukupnog mosta pripremljena za postavljanje hidroizolacije, tako da se nadamo da možemo... Koliko vremena treba za to? Moram tako da vas pitam. Naravno, nadam se da u nekim normalnim sunčanim vremenskim uslovima nam ne treba više od 3 dana, tako da u
ukoliko dođe do nekih eventualnih vremenskih nepogoda, malo će nas usporiti zbog toga što moramo da pripremimo onda teren da se zaštitimo od kiše i da koliko toliko nastavimo radovi u takvim uslovima. I nakon toga može da se pristupi asfaltiranju samog kolovoza, što se nadam da će možda biti, znači opet ne mogu da kažem, to sve zavisi od toga kako radovi budu išli, a i vreme, možda, znači eventualno krajem iduće nedelje ili možda početkom one tamo. Eto kažem, to je ono što mogu da kažem, mislim, ako vreme bude pogodovalo, možda to može biti i rano. Ja sam razumeo, kad bude završen asfalt, da će saobraćaj moći da vi ćete raditi. Naravno. Mi ćemo svakako paralelno radimo što više pozicija možemo, s tim da u ovom trenutku, znači, smo neki akcenat dali na završavanju kolovozne konstrukcije kako bi saobraćaj mogao da se odvija nesmetano, a pešačke staze svakako mogu da se rade u tom slučaju opet nesmetano od samog odvijanja saobraćaja preko mosta. Dakle, ajde da očekujemo da tamo, recimo, onog ponedeljka bi most bio otvoren za saobraćaj. Pa, da kažem, ajde, ne bih da se to uzima neko obećanje, jer prosto ne možemo dati nikakvo obećanje u ovom trenutku, baš zbog toga što je vreme ovakvo. I mislim, mi smo i sami gledali zbog nas da možemo što pre da uradimo tu hidroizolaciju kako bi mogao da se uradi asfalt, ali nažalost, mislim, postoje neke radnje koje idu jedna pre druge i na taj način su nas dovele, da kažem, eto, do ovog trenutka da sad malo na neki način moramo da gledamo i u nebo.